Dobro veći igara, onaj, jel tebi sad dođi? Ja. Šta sad nemam goriva, vidiš, to je sranje. Dobro, kaži ti meni. Onaj, šta bi bilo? Bil ti meni dala kad bi ja došao, nemoj da džaba dođem ti, Boga. Slušaj ovako, ja ti Ja. garantujem da ću ti ja dat, znači ja ne bižim od toga. Nisam, znači evo imam 50 ljudi iz Viteza koji slušaju i gledaju. Znači aj Ja. nebitno je, znači ko šta ima, ali ti kažem ja, ona, ja sam od riječi žena. Cura, nisam još žena. Dok ne budem Dala bi ti stavila mama probanu. da došla. Ja sam cura, nisam mala čovjeka nikad, ja sam mala momka. Aha. Evo govori Marin iz Viteza, od mene gorivo Grac. Joj, Marine, neka te, brate, ba ne rade benzinske sad, do 11. Onaj. Ima 0,24 kod nas radi. Stani, bolona, gdje bi mi sad, eto ja tebi dođem i ti rekla meni, ja ću ti dat. Pa, kod mene u Gdje? kuću, vidiš šta si toliko zapeo. Hvala ljudi, hvala baš, hvala vam osjeca. Slušaj, Ko ima s tobom u kući? nima niko, ima mi ovaj komša, sad će on kući. Komšija ti ima u kući? Jebote! Ja. Stani, neozbiljno te pitam, ko ima s tobom u kući? Znam da nisi sama. Jel ti Nisam, ima normalno da sestra, nisam. djeca i to sve? Ne. Sestra je u svojoj kući, mama je u svojoj kući, ja sam u svojoj kući i to je to. Šta to vi svi imate svoje kuće bud? Ja imam svoju kuću, hvala Bogu, naravno. Imam svoju kuću, živim sama, imam dvije krave, imam BMW, imam vozačku. Imam sve, znači, osnovno što mi treba. Evo, a už ti mene nasud goriva da dođem ja obusavač. Da imam sebi nasu, ne bi te psihu jebu. Nemo biti, svi mi, sestri mi mrtvi. Evo, kunim se, znači, u Ne live. stani, ona, Stan, halo, ba, slušajmo. boda priča. Interesuje me jedna stvar, ba, vrlo važna, samo slušaj Ma od nisam ovaj. pročitala ni odmah komentara da se naljuti. Stani, da me slušaj, jebeš Aj, komentar. aj slušam, Dođem aj. ja i mi uđemo u tvoju sobu tamo. Nije soba, Kakva imam si ti? dnevni, kuhinja i soba onda. Moraš Dobro, pročitati tužni tok da bi da ušla u dođemo mi sobu. do kreveta. Dođemo do kreveta. Znaš. Kakva si ti u intimnom tom kontaktu, onaj, deriješ li se? Ne Ne bi derim volio se, da te vrišćim. vrišćiš. Puno ili malo? Ma ono da te samo napalim, ništa više. Da me napali. Ne znam ljudi šta je njoj na umi, ja bi otišao sad, ali šta ja, mislite, ja odem sada, ona meni ne dani. Ja džaba išao jebote. Ja ne idem tako, ja ako idem, idem da dobijem. Mozak razmisli, nikad nije kasno. A nije meni kasno da ja znam da ćeš ti meni dat 100%. Šta misliš, ja dođem, eto ne mogu, Lako eto ja može da, pa dobila. Ti meni normalno. kažeš, ja dobila, hej. A ja došao u tebi. Pa dobro, ja sam ti rekla, ja ne bižim. Vidiš da govorim javno, lajubano, javno govorim, šta ti je? Dobro, ali ne znam ja sad, jel ti istinu govoriš ili ćeš tamo kad dođem reći, eto ja imam menstruaciju, ne mogu. Neću, nema, možda skinem da vidiš da nemam, kažem ti da Ne nemam. boj se snimat, neka to je ban i meni i tebi ti Boga, i ljudima koji nas gledaju, svi smo Dajmo ljudi, ban. tapka, dajmo ljudi.